Nekada mračan deo grada u kome se nalazio samo jedan teren. Danas osvetljeni deo grada namenjen za sve generacije. U naselju Benska bara postavljene su klupe, teretana na otvorenom rasveta, urađene su nove staze i dečije igralište. A završava se i rekonstrukcija nedavno zapaljenog interaktivnog brda koji okuplja brojne mališane. Renoviranjem brda, odnosno interaktivnog brda koje služi za igru najmlađih i kao penjalice i kao tunel, završavamo rekonstrukciju ovog centralnog dela koje je osmišljeno kao jedna velika zona za dečju igru. I time ćemo konačno moći da vidimo sve delove kako aktivno žive jedan sa drugim, zelenilo je tu, mobilijar je tu, tako da negde time završavamo ovaj centralni deo. Mi kada smo sada počeli sa postavljanjem tartan podloge, ove gumirane, jedva smo sklonili decu sa igrali i roditelji su morali da nam pomognu u tome. I mi smo im obećali da će u roku od jednog dana sve biti gotovo, tako da oni mogu već sutra popodne da se vrate i da nastave sa svojom igrom. I meni to negde zaista govori da je naša namera koja je nastala kroz komunikaciju baš sa stanovnicima ovog naselja i baš sa ljudima koji žive u zgradama oko ovog dela Benske bare, da im je potrebno jedno veliko dečje igralište, zaista pokazuje da su njihove želje bile opravdane i da su naši projekti ispunili ta neka očekivanja. Uređenje celog grada oduševljava sve Šapčane. Izuzetno mi je drago što je ovako danas u Barama. Odrasla sam ovde i sve do odlaska na studije živela sam u ovom kraju. Sve ono što se poslednjih godina radi u Šapcu, sve što je realizovano, ukazuje upravo na to da se brine o svakom stanovniku, a posebno o najmlađima. Ovo dečje igralište sa izuzetnom visokobezbednom podlogom i sa savremenim mobilijarom sigurno sam da će privući veliki broj dece, kao i njihovih roditelja, da će ovde imati siguran i bezbedan kutak za svoje uživanje. Uređena Benska bara predstavlja model kako je planirano da se u narednom periodu uredi svako naselje u Šapcu. Mislim da smo zaista prošli kroz mnogo toga zajedno. Prvo stanari Benske bare i mi svi koji smo radili na tome da ovo bude najlepše naselje u gradu. Kao što sad izgleda Benska bara, u perspektivi treba da izgleda ceo Šabac i svako naselje u Šabcu. Po meri ljudi, za svakoga, za najmlađe, za roditelje, za bake i deke, svako na ovom mestu, evo gde se mi sada nalazimo, može da nađe svoje mesto. Da sklonimo sve ono loše sa ulice, a da na ulici ostane radost, ostane osmes i dece, ostane zadovoljstvo, igra, to je ono što nam je važno. E, ja sam siguran da sada građani Benske bare imaju zaista priliku da žive jedan pristojan i normalan život. Imaju priliku da razgovaraju sa svojim komšijama i prijateljima, imaju priliku da gledaju dečiju graju i da uživaju u svemu tome. Kome to može da smeta? Nebojša Zelenović, gradonačelnik Šapca, podsjetio da su dečije igralište u Benskoj bari nepoznati počinioci zapalili. Ako se sjećate, ovde su neki huligani zapalili dečije igralište. Pa nam je trebalo puno vremena da to sve prođe, da bismo mogli da napravimo iz početka sve to što je neko neodgovora, neki tamo lokalni kriminalac ili kabadahija uradio. Zašto? Zato što je nekom smetalo dečije igralište. Ima ovde mesta za sve. Ima ovde mesta da svi lepo i normalno žive. I ja tako vidim Šabac i verujem da većina građana Šapca ima potrebu za normalnim životom. Ja sam siguran da će oni tu potrebu odbraniti. Radovi u naselju Benska bara još uvek nisu završeni. Završetak svih radova, rekonstrukcije i uređenja drugih delova u naselju očekuje se za mesec dana.